Vojvodjanska kultura naša časť i naša moc, z kotrú še môžeme na najlepší spôsob predstaviť u inožemstve, varil Slaviša Grujič na zajednickej schádzky so s direktorami i predstaviteľami 5 zavodov za kulturu nacionalnih menšinoh. Jedna zo značnijših temoh bolo i finansovanje. Neka ideja jeste da će da u budućnosti to finansiranje bude na ovom nivou ili možda čak i bolje, da se nadamo da neće biti loše, ali da vidimo što će budućnost doneti. U svakom slučaju zapošljavanje kao takvo, programski razgovor o programima koji će biti u sljedećoj godini, zajedničkoj saradnji koja će biti u investicijama. Jagod zname i u Republiki Srbiji, a to še odražuje i na autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Teraz iснує jedna fajta tak volaného restriktivného budžetu, takže думам, že i sami zavodi budu i znači počustvuju sam princip restriktivnog finansovanja. Na koncu u Schádzky potpisani zajednický dopis, kotri šitski zavodi poslali pokrajinskim i republičnim organom, gdje ih upoznavaju s problemami u roboti zavodoh, ali i u formovanju novih.